Da li razmišljaš o tome kako tvoji roditelji reaguju na sve ovo i na temu seksa, šta je dobacio, pa okačit će story? Pa okačili su... E, to nisam rekao. Kako devojka koja tvrdi... Evo, jel me voliš? Jel tvrdiš da me voliš? Kako devojka koja me voli, voli me? Te guraš iz prvene sreme, šta ti? Šta kao ovako ti guraš nešto? Evo ovdje ću. Kako devojka koja me... Kompleksašu, lagano, stani pored. Vajde, kompleksašica je najlepša, najpametnija. Pa naravno, najbolja, hvala Bogu. Pa, brate, vidjet ćeš živu istinu kad ali izađeš... Ali lažovi manipulator kako nisam. I ti, pa vidjet ćeš. Kako živu istinu će vidjeti? Ovako. A, njeni roditelji, kako će da reaguju? Da li je ona... Znaš šta mi je rekla za Instagram? E, bitno mi je da mi radi Instagram. Saznam. Da, bila sam presio, mislim, ne vodi mi niko Instagram. Čekaj. Top, kad sam čula. A šta je na Instagram okačeno? Samo da te pitam, Dara. Kako misliš? Šta je okačeno na njen Instagram juče potvrdno? A, pa da, prati se te, ta fan stranica Stanislava i I okačeno šta, pošto sam rekao, neće spominjem. Da, da. Pa i postoji taj dron njene majke, da. Na kod moje majke. Ne, na tvom profilu. Kod moje majke. Je li rečeno na njenu profilu? Da, kod moje majke. U highlightsu sačuvano. Kod moje majke. Ne, na tvom profilu. Na majka! Ne, ne, nego neko ko ti vodi profil. Ivana rekla, nemoj me praviti. Evo, moje opet laže. Opet laže. Na tvom profilu. Na tvoj sestra. I zala juče, evo ti da opet laže, ali su ljudi slušali. Nisam znala da mi uzeti telefon, ja sam ostavila u šanku. Pričaju ljudi za mene, da pokupi, niko mi nije dao informaciju da li uzela. Sve vreme. Niko kad ulađu nisam ni pisala. Samo da kaže. Kako ona pravi budala od nas? Samo da kaže. Kaže da je svoj Instagram ostavila sestri, sad kaže nisam znala, ostavila sam telefon u šanku. Darko, jesi normalna da ti da više? Ovim mentolima određenim samo još jednu stvar. Ti meni jebeš mater, kločaru, bepru jedan, mrzite tamo. Mentolima, druže, voli me kurac, bre, budaletina jedna, bre. Ne možeš da vređaš, bre. Čuje ona mentoli, šta si ti pametna ovde, bre? Pusti, brate, ti, ja... Daj, bre, brate. Ja mogu da kažem. Ovi određeni mentolima, da ponovi. Ti pričaš šta je istina, šta nije, ne možeš kada mentoli ovi ovde, brate. Mentol si ti, bre. Ali i njoj mentol je, brate. A ne jebem ti. Da. Boli me kurac, bre, brate. Ovako. Za taj telefon, što ide to problem, dobila sam pitanje kome si ostavila ti vodi profil. Rekla sam sestri. Posle ću ja da kažem. Šta zna da sam ja sve vreme bila sumničava za to da li je pokupljen za Šanka stan? Samo ja, kad lažem kaže, neću da stanem. Da li je sa Šanka, sa recepcije iz hotela uzet moj telefon ili u produkciji, to nisam imala pojma uopšte. Je li trebala sestra... Kako ne znaš gde ostavaš telefon kad ulaziš u reality? Darko, meni je rečeno da treba, mislim sa sestrom sam se dogovorila, ostavila na recepciji. Nisam znala da li će ona doći u roku od sad dva kao što smo se dogovorile. Meni je oduzet telefon, ostaje tu, nisam znala da li se pojavila ili su ga ostavili u produkciji. Takav je dogovor bio. Iz tog razloga, meni kogod je odulazio, nikoga nisam pitala za to, apsolutno. I juče čujem informaciju za Instagram, kad me Milan pitao kod je, kažem, sestri sam ostavila i tad sam čula da mi radi Instagram i bilo mi top jer nisam znala nije da mi je tačno. Sad ću ja da kažem živu istinu. Ajde, opet reći nam istinu. Ajde, reći. Konačnu istinu. Živa istina je ta da je juče dobila potvrdnu informaciju da je okačeno. To. Pa da, tad sam i saznala da imam profil, što sam rekla lažno. Brate, da ne misliš da pričam o tebi, nego pričam tebra, o tome što je okačeno. Ej, tebra, brate moj. Ne kao moj. Brate moj, sutra nego brate. Sutra trening, idemo, Marinci. Ne, ne, ne. Ajde, Marinci ajde. Ćeš ti da radiš, ali ne sa njim, ali ne sa njim. Ali maratonci što ali ne sa njim, veruj mi, ne sa njim. Pićeš maratonac. Ne sa njim, izgubila si jednog zbog tog ponašanja, izgubila si drugog. Pa ti vidi, koji te drža ovako. Po kome pišaš non stop, jer se nadaš nečemu što ga, čega nema. Sad ću da ti kažem. Na što aludiraš sa topom? Sad ću da ti kažem. Pa ne aludira, kaže ti da hoćeš da se vratiš Stanislavom, da se zato pereš o seksu sa njim. Čovjek ne jebe 5%, boli ga kurac, nego ja budala napadam čoveka non stop. Kreten, ja sam kreten. Kako ćeš bubnjaro da se izvinjavaš? Ti si mangup kad vređaš pljuša posle. Kao mala maca, izvini, brate. Ne, ja sam pička. Pa što ti onda mangup da pretiš, onda izvini? Ja sam, pa ti si za njega rekla da je ona na slovo P. Tako je, ja sam pička za nju, ja sam sve najgore. Voli me. Voli me, ej. Voli me. Pičko, debilo, retarde, kreten. Prekida me jer neće da čuje devojka istinu. Ajde da čujem istinu. Istina je da spavam sa tobom, da nemam emocije. To si ti rekao. Pa što? Bravo. To si ti rekao. Sram te bilo. Sram te bilo. Evo, nije dobro. On kaže, završili smo, onda me ljubi. Ne, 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 pa hoće me poljubi, volim.
Samo sekund da kažem. Ovo je raskino, sad me ljubi. Čekaj samo da kažem, ne prekidem. Ovako je devojka rekla. Ovako, juče dobila potvrdu informaciju. Dron, volim te, okačeno na story, sačuvano u highlightsu, je li tako? Ona je to znala. Slušaj ovo. Voliš dečka, poštuješ ga. Ja sam smrad i smeće što sam priznao za seks. Koji se zna. Ali nema veze, smrad jesam ispao. Sramota. Žao mi je, iskreno, koliko god ona pričala da mi nije žao. Jako mi je žao. Druga stvar, ma jel ti sebe da ona žao? U tom trenutku, i mene je, žao, mene je žao, najviše sada. Jer ne mogu više ovo da podnesem te, bra. Gledaj ovo. Druga stvar, ti znaš to. Nijedne sekunde nisi ustala rekla, šta radite, bre, to? Da li ste normalni? Alo, ovo mi je dečko, bre, jebote. Vi mi pravite ovu priču, produbljujete, jebote. Jel imam sranje zbog svega ovoga što se dešava? Vi produbljujete, šta vam je? Skidajte to, bre. Jel rekla? Evo, jel rekla? Ako je moje nepoštovanje... Rekla sam pre da me sramota što kače za mene, za Uskrs kad su čestitali da me sramota da ne rade to, da kače mene i Stanislava, jer od toga nema ništa. Tad sam rekla, oni imaju svoje viđenje situacije, da je to bila ljubav, oni imaju pravo da tamo vide ljubav, ovde ne. Ja se pitam... Si rekla skidaj to sramota, bre! To što oni kače... Ma Milana, najveći problem je što tvoj dečko iz tvoje veze ne vidi ljubav, on prvi, pa onda svi drugi. A zbog čega, bre, Darko? I to što kažeš, džabe ti highlight-e kad moj momak to priča za me. Ne, mani me, ti sve. Ne, sada prizna iskreno ono što je pričao uvek u ljutnim mesecima, pa nema to samog sebe. Zašto? U pravu si, Darko. Zašto? Koga boli ovo za highlight-e kad moj dečko, koji je sa mnom ovde pola godine, to izjavio? Milana, nemoj da izvrćeš priču. Pa to ne izvrtanje, to su tvoje reči. Jeste. Nisam ispoštovao. Jel poštovanje da ne kaže skidaj bre to? Darko, ja kad izađem, ja ću sve uzeti da sredim Instagram i sve. Mene boli uvo. Ja imam preča posla ovde da dečko priča da ga ne volim, da imam nešto s njim šta imam. Čekaj, čekaj, čekaj. I sve i svašta, da sam lažan manipulator. To mi je bitnije da rešim sad nego highlight na Instagramu. Čekaj, samo da kažem. Darko, prva stvar, zašto ne verujem? Naravno, jok, sad ću da čuvam highlight. Zašto ne verujem? Brate, i slik i storije, pa nema reka posta. Ovde, volim Nenada, ne zanima me ova priča, ćao kraj. Koliko puta sam rekla, mene Stanislav ne zanima, ja Nenada volim, svim sam odpustila. Kad si rekla? 500 puta. Kad si rekla? Koliko puta nisam rekla? Ovako, ko da ti keštima vadi neko? E pa to što ti tako mene vidiš? Ne, ne vidim te, nego je tako. Je lažem! Ajde, recite bre! Šta ćutite konstantno? Svi podržaju, svi se slažu sa šaljem. Šta će podržaju? Ne, slažu se sa istinom. A Mića, znaš šta je istina? Ja se osjećam kao ova gospođa u drugom redu, verovali vi meni ili ne, sad u ovom momentu ovako, sad se ne mogu verovati šta mi se desilo. Imate milion tema. Da se spašavam. Da. Dok mogu. Izađi iz veze, da odmah. Evo, izašao je. Evo, kažem, to je... Spašavaj. Evo, ja pomažem ša, nek izađe iz veze. Ti pomažeš jer guraš. Šta guraš? Odmah, ko te god gura, veze, taj ti dušman. Evo, ko te god gura, veze, taj ti dušman. Ja ti kažem, evo. Evo, ovako. Kako ja da ne sumnjam? Taj dušman njegov. Dobro, Mićo, okej. Kako ja da ne sumnjam? U ljubav moje devojke. Koja konstantno... priča o nečemu i mene napušava kurcem svaki dan za stolom. A Stanislav i gospodin. Malo pre priča da bi ispala, da bi oprala sebe, da li ovde, gde god. Ja ne želim da boli se pere. Kurac, neće da se pere. Koliko je? Ona želela sve to. I ja sam želela. To rekao, što se potresao. Oboje, čekaj, praviš me nasilnikom. Ma ne, Darko, sam ja njega pravila nasilnikom. Da. Sad je bezobrazan, kad sam te pravila, bre. Šta nisi rekao, babi, sram te bilo, Miča, bre. Miča, sam ja njega pravila nasilnikom. Ja sam trebao kažem. A nisam iz poštovanja rekao, tvoje baki. Ma sere, bre. Sere, bre, ovo je jedan bezobrazan. Čekaj, zbog čega treba da bude sramota baka Milicu? Što me naziva nasilnikom, bre. To ona treba da kaže. Milana te branila tu, samo šta se zna. Branila te, branila sam se svaki put. Ja neću tebe da vređam. Ne treba da ubije babu, možda bude baba to. Ne treba baba da me ubije. On kaže. Da bi se baba pitao u vezi. Ne me zajebavaš. On kaže da je baba trebala vanje. Baba je jako bezobrazan. Može, mogu i moji, ali ja mojima kažem sram vas bilo. A ja nisam rekla sram te bilo. Ne, nijedno. Lažeš.
Darko, ovaj čovjek je počeo da laže, onda se ne krši koliko laže. Sad sam lud. Laže ozbiljno. Ti si sa dečkom u vezi, pričaš mu da je lud, da je za hospitalizaciju. Da, da treba da piješ nešto za smirenje. Na biljnoj bazi, da, mislim da treba da ne bi ovako rekao. Rekla si mu da je za lečenje, da je za psihijatriju. Da, da treba da ode na razgovor, kao što je išao, a da pije neke lekove na biljnoj bazi, jer nije normalno nekim razom. Rekla sam na biljnoj bazi, znam što sam rekla. Rekla sam ne neke teške lekove, nego na biljnoj bazi. Sad je on bitniji od mene. Pa jesam ti ja bitan ovde? Pa ja nisam raskinuo, ti si mene ostavio. Toliko sam ti bitan zato što si ovako raskinuo. Jesam ti bitan? Jesam ti bitan? Pa da nisi, ja... Pa jesam na hlađanju. Kako na hlađanju bitan? Jesam na hlađanju. Ti kapiraš ono, veza, normalna, prirodna stvar, ljutnja, pauza, da se sklonimo dan, dva, tri. Samo da kažem. Šta je problem? Jesi se sklonila dva dana? Nisam se sklonila, što je najveće. Čekaj bre. Ja sa tobom svaki dan, gde sam se sklonila? Samo da kažem, Dare. Doši, ljubakamo se ovo, ono danas dolazim. Što si mi ovde gurnula? Koliko sam te puta gurnula? Koliko sam te puta gurnula? Pet. Pet. Ne, za ovih par dana. Pet puta. Pet puta od sebe, a danas najbitnija scena. A danas je taj jedan put baš tako, a ovo do tada ti nije bi smetalo. Kad me gurnula danas, u kom trenutku ti, Dare? Kad je Stanislav prolazi iste sekunde, ljudi. Da, da, videla sam. Videla sam da je prošao, apsolutno. Ti znaš, Darko, da sam ja njega sklanjala ovih dana često. Apsolutno su to gluposti. To što je igrom slučaj Stanislav naišao. Wow! E, pa mnogo slučajnosti, ne znam. Evo, izvini, previše slučajnosti. Kada sam ga tako prvi put gurnula, da tako smo se mazili. I ovako, sad ću iskreno da kažem. Ajde, molim. Stalo mi do nje, volim je. Voli tebe dupe, ne, bre. Tišina, ja tebi bre, više ne verujem ništa. Tišina kad pričam. Ne, ne, ti ćeš da mi kažeš. Ja ću da ti kažem. Aha, ja ću da ti kažem. Možeš da sanjaš. Tišina ne voli me, laže. On razgide, ja sam ja rekao da on mene tera. Ovo su totalne gluposti. Ja sam, naravno bre. Lažo, naravno, lažo, bre. Da ti silovatelja praviš. I druker. Ne, ja pravim silovatelja od tebe. Ne, sad ću da kažem, čekaj. Ne zanima me mišljenje ni mojih roditelja, ni njenih roditelja. Apsolutno me ne zanima. Šta mama i tata non-stop i hipotetička pitanja i kačenja storije se... Ne zanima me, bre. Ne pa zanima... što to onda boli Instagram? Čekaj, ne zanima me šta mi ona priča i da mi provlači roditelje non-stop kad i sama znaš da si rekla i da nisi sa mnom. Neće živjeti kod njih, pa neću, nego će živjeti u pa Beogradu. Pa nisam ni živjela, pa šta? Šta je kako? To sad kao wow, otkriće? Ne, otkriće. Kako je tebi onda stalo? Šta ćeš ti... Ne, stalo mi je. Stalo ti, mi oni će stalo. Da ti odluče da ćeš... Hoćeš da kažeš da mi nije stalo? Ne, stalo ti do roditelja kao svakom od nas. Šta pokušaš da sad ovom izjavom da dokažeš? Da nema veze, naš odnos, šta će roditelji da kažu? Nego šta će Stanislav da kaže? To hoćeš da kažeš? Ne, ne ni to, sad nisam aludirao na to. Ali rekao si šta da se ona od seksa pere ne zbog roditelja, nego zna se zbog ne, koga, pa, ali šta će džavola... mama i tata da kažu? Devojci od 24 godine. Pročitao si ga i ti. Pusti ti sad ove njegove. Ma nisam ga ništa čitao, to je čovek rekao da je bitno šta će Stanislav da kaže za seks. Pa čekaj, ti meni reci, da li sam ja lud? Ja nemam 24 godine ima ćerka ja njihova, koja je bila u vezama, natežem, dugim vezama, 15. Kratkim, šta god. Devojka je. Imala je veze. Ima i mene kao momka. Šest imala meseci sam te, zajedno. Imala sam te kao momka. Okej. Okay. Imala. Naravno. Rekao si da si raskinuo. Jednom kad raskineš, to je to. Dok mi se ne izviniš za sve ovo večeras i za sve ovo što ne, mi se... Ne, jedan raskid za uvek raskinje. Še i samo se sprdu, dečko. Naravno, gotovo. Pa naravno. To, te slušaj, sprnje sa mnom, idi mi, dođi mi. Ti sad igraš to po hladno. Ne, ne, ja još kao, ja eme, ostavi Ševčara, ti ja se izvinjam, da nećeš evo, ja da ti, da ti ja odradim tretman nogu, šta hoćeš. Ja nisam sa njom. Milena, ja se izvini. A ti to kaže, ja imaš dva izbora. Da se izviniš, da ne prekineš vezu. Da. Tako je. Ali Milena je rekla da nema zbog čega da se izvinjava, jer ništa nije slagala i rekla je istinu. Ne kaže, ima dva izbora. Darko, ja ništa loše za šta večeras nisam rekla, sve sam isto ponovila, a sad nije zgadno. Ništa lošo. Jeste rekao, kad mi se izviniš da sam pička, da sam pička. Ispao si pička, pre mene neću se izvinjam, ispao si pičketina. Ne moraš. I druke. Pa ne moraš, moraš. Šta nisi ispao? Ti si ispala lažom koji ima emocije prema drugom za ovu godinu, a laže me i sa mnom u vezi. Sram te bilo! Zašto si izvinjao? Sram te bilo! Što sam rekla? Ne štikraši pička, da to sam mislila, rekla. Niko te ne štava, ja mu ne menjam.
Ja bi se se stala. Ja neću izdržati. Šta? Ne, kaže ko. Bi se se stala. Slušaj ovo. Ja da se izvinjavam. Što sam rekla da je on ubrzao proces kod mene, ja sam rekla. Ne samo to. Ne samo to. Ne samo to. To da sam pička. Ja kurac od čoveka. Liga, dno, budala. Sve do prema meni svojim izvinjenjem. Ma sam te bilo. Kad mi se izvini, nikad nije rekao. Ja sam ti rekao izvini za to što sam rekao za seks. Jesi mi se izvinila za Novu godinu? Za priznanje ono. Nikad u životu. Jesi mi se izvinila za sva ova sranja? Sad si setio kad me ostavio da mu se izvinjam za nešto bilo pre pola godine. Što? A što je ostavio u odnosu kojeg te mu se izvinu? Što tad nije rekao izvini se posle? Pa kaže da je verovao. Ovo su sad smešne priče. Zato što se vraćam na to. Sad se vraćam. Sad treba da mu se izvinim što sam rekla zdravo. Ja sam Jona. Što me je vidio i što se zaljubio. Stalno koji ja. Darko. Stalno koji ja. Sad treba da se izvinim za to što je verovatno što sam naletao na mene i što se zaljubio u mene na prvi pogled. Verovatno sad i zbog toga treba kažem izvini Mijana, što si ostavio ženu. Mijana, ti stalno želiš seks. Molim? Ti stalno želiš ona seks. Ona koliko ja. Stani bre. Ona koliko ja stalno, ona i ja. Jednako. Jednako. Blam. Šta? Jednako. Ajde, stalno želiš seks, Saša. Pa nas dvoje obostrano, mislim, normalno je. Ne bih da to komentarišem. Sad, baš sad, to nema potrebe. Mislim, to... Rekla si, uporedila si ponovo Stanislava i Šaj, rekla si da je Stanislav stvarno ispao gospodin i da je svašta mogao da vama radi, ja tako dalje. Da nikada pričam. Te nije uvredio, omalovaži, tako dalje, a Šaj je odron, đubre, smeće i sve ostalo. Tako je, to evo je sve rekla za mene. Nakon njegove izjave rekla sam ovo što u eliti, kogod šta god mi je rekao i da mi je uradio, znači mislila sam na elitu, na ljude odavde. Ne, mislila si na njega, nemoj da lažeš. Stani! Marko, evo, budite reali! Jo, Marko! Jel rekao? Aj, pusti! Ne, evo, lady! Evo, ti, Mićo, jel mislila na njega tad? Znaš šta za sve? Jel mogu da kažem? A sasećaš me posle dve reči? Stani, bre! Istinu pričaj! Jel si neurotičan? Stani! Ja neurotičan. Pitam jel jesi? Ako me pitate, objasnim... Samo da kažem, Darko, da objasnim, pošto on skoči na moju prvu drugu reč, rekla sam ovako... Šta god kogod da mi ovdje uradio, kogod da me ko vređao, priča ne znam nija šta. I onda sam se nadovezala na Stanislava. Čak ni Stanislav, ti je isto veći gospodin od tebe. Zato što ne Stanislav ni jedne sekunde nije na taj način izdo omalovažio, a mogo je da priča sve i svašta, mogo je naš odnos da se meša, nije ništa po tom pitanju uradio, a ti si ustao izdo nešto izdo me. Stanislav nije ništa tog tipa meni uradio u eliti. Ona je rekla, Stanislav me izdao napolju jer je pravio budalu od mene, to je drugo. U eliti je mogao, nije ništa ša jest. Nije rekla za ostale, rekla je za jednog čoveka. Rekla sam da on ispao veći gospodin jer me nije ovde ništa u kanali i odrugao. Ja neću da pričam po čemu, po šta, sve ste čuli, sve ste videli. Omalovažava me, vređa me, ponižava me, voli me. Jel ti voliš mene? Ti si rekao te ne voli, nemaš pravo me pitaš. Kurac će da prizna da me voli. Kurac. Ja se izvinjavam svima, ali... Bogougodan si baš. Kurac će da prizna da me voli. Što ne kaže, volim ga bre, ne mogu bez njega. A što u krevetu, kad sam rekao da me voli, ne može bez mene, haos napravilo. Zato što si tada aludirao, ti znaš da sam ja veliki gospodin. Jao, ako se sećate, to je tad to bilo. Ja znam na što on aludirao i zašto sam ja poludela. Tako da, on je svesan toga. Ne, samo sam to pričao, nije se tada aludiralo na to, samo sam pričao da me voliš da ne možeš bez mene. I o detetu i još mnogim stvarima. Rekao si imaš mnogo stvari. Ja sam rekla, cinkaroš se i ti si rekao, ti znaš da sam ja veliki gospodin i smeo se. Ja sam cinkaroš te rekla da ne može bez mene i da me voli. Ne, nego zato što si rekao, ti znaš da sam ja veliki gospodin. Osudite cinkaroša i cinkaro najveće. Zato što si htio to da kažeš za odnose, ali nisi. Nije tačno, to sam posle rekao kad si rekla da sam cinkaroš i to posle sam rekao. Mi je našao je rekao napolju da ti sad hoćeš, pošto ti veliki reality igrač i biti su ti plasmani ta prva tema, da sada mesec dana pred kraj da ispadneš naivna, nevina devojčica koju je jedan ša, monstrum, nasilnik, silovatelj iskoristio i ti si tako jadna iskorišćena. To je njegova sramota što to izjavio. Njegova sramota, šta da kažem na to? Moja sramota? Ja sam ja njega ostavila. Ja sam rekla da ga ne voli. Ja sam rekla da sam silovana. Ja sam rekla da je nasilnik. Ja ništa od toga izjavila nisam.
Kad nađete te moje izjave, možete da se hvatate da to iz mojih usta izašlo. Jesam ja rekao šta je nasilnik, šta me silovao, ništa od toga, šta ne volim. Ništa od toga je izjavila. Nisam, ali njemu to sad tako odgovara. Kao što je pričala malo. Nisam, niti ću ikada da kažem. Kažem samo da mora da prestane ovo sranje. Ma ona je sigurna da će proći kao Tara, Ivana i Vanja. Pranje, ne, ja ću proći najgore od svih da bi ona sve, sve ovo što je neko lepo rekao, sa sve što je negde u nekim odnosima nešto ne trpela, ne znam kako, sad kao da meni, kao da idem na kurac, kao sve po meni, jer sam ja dozvolio. I ona kriva. Ja sam dozvolio da ja me vređa. Ja ne mogu učera da imam izlaganje, da on mi u sve uskako, više možeš, od mene priča. Jer sam trpeo! Ovo je jezivo. Trpeo! Ovo je jezivo. Jer sam trpeo, Darko. Brata, što stane ispred mene ovako? On možda stane pošto. Mirana, nemaš izlaganje, pričajte. Šta je izlaganje? Što mi ne daš da kažeš? Šta rasprav? On se rasprave s televizorom, onda s Darkom. Ako ima raspravu, gleda mene. Ne da uđe kao Tarzan uleći i on sad kao nešto. Na što pravo liči? Ajde, sram te bilo. Nego šta ćeš gledao? Ja me voliš. Gledalci svakako gledaju. Ne vredi da ja značim bilo da kažem. Darko, evo, ja sad ću ja doletim kao Tarzan. Ja njega volim, ali ja to njemu više neću pričati jer on rekao da ja njega ne volim. Više neću nikom drugom to da kažem. Tebi sam rekla i ljudima, evo. Ja, rekla si. Tebi neću ni Darko i ljudima. Neka obrišu tvoji glupi. Čekaj bre, kaže se u svađama, Mićo. Jasno je da se kaže. Ali dosta više! Dobro, sad je dosta, sad je svakako je dosta, gotovo. Hlađenja! Šta sad objašnjaš? Mirina, hlađenje! Ti malo pre kao mangup. Ostaviš je hlađenje što će ođe na prema. Pa jeste, mi ćeš samo, jeste. Naravno, dok mi se ne izvini, ako se ne izvini, ćao. Pusti ti to. Ne, ja si već rekla ćao, nećeš ti meni kao i ćao, pa ćeš da ti se izvinjavam. Ja nisam, ja sad nisam igračka da mene neko ostavi, raskine pa kao izvini. Taj film nećemo gledati. Ja, on je tebi rekao Ivane, raskidu. Ivane, čekaj. Opet ideš protiv sebe i onoga što pričaš. Zato što ti si malo čas rekao, lagao sam sebe sve vreme jer sam verovao... Tako da, je! Da, čekaj, da će biti bolje, ova devojka me ne voli, ja to vidim i osjećam bla bla bla. A sad kažeš da ćeš se pomiriti sa njom ako ti se izvini. Što bi se mirio sa devojkom koja ti se, koja ti se izvini ako znaš da te ne voli i da se pere zbog Stanislava? Dobro, daješ još jednu šansu. Ne, ne dajem više šansu, pravo si, Darko. Ja ću ovog trenutka... Mislim, radite kako hoćete da me ne smiješ pogrešati, nego pitam. Napustit ću reality. Da, on će sad napustiti reality, to je najbolje tako. Imao što imao sa mnom, napravio da sam... Ne treba da napuštaš ništa, tu treba da se boriš za sebi, za svoju porodicu. Od mene da sam ja to uradila bez emocija sa njim, na ovaj način. Daj bre, molim se. Ovo je potez pičke sad što on radi. Ja ne mogu da lažem. Šta sam ja? Ovo je potez pičke. Pričaj još jednom. Ovo je potez pičke. Gde ideš? Ko je gospodin? Ko je gospodin ko nije? Šta sam ja? Ko je gospodin? Jel ima veći gospodin od mene? Jel ima veći gospodin od mene? Vidjet ćemo šta ćeš da uradiš u nas večeri. Jel ima veći gospodin od mene? Ne treba Nenad ništa da uradi, Nenad treba da se bori za sebi svoju porodicu. Jel ima veći gospodin od mene? Pitam te. Pozdrav, Kolubari. Pitam te, jel ima veći gospodin? Ali je rekla. Nemam Boga. Jel ima? Ne, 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 jel ima veći gospodin od mene? Šta hoćeš ti? Ko je gospodin? Sad ispada kao da mi ti naređaš koliko je gospodin. Ne, pitate ko je gospodin. Ko je gospodin? Prestani to da radiš. Ko je gospodin? Pitam te. Ja Darko odgovaram sad na pitanje. Ko je gospodin? A ti se saberi, ne glumi budalost. Ko je gospodin? Nenade, ne treba da bežiš od problema. Tu si ušao da se boriš za sebe i svoju porodicu. Ovo rade slabići, nemoj da budeš to. Evo ti ovdje. Ja kažem, Darko, ako bude otišao, to je potez pičke. Nemam za šta da se izvinjavam. Ukoliko ode, kao voli me, ne može bez mene. Ovo ono... Ajde nju da sluša, alo. Navodno, ne može bez... A vidite šta se radi. Njemu je sad bitno dokaže ljudima, ne mene sluša. Njega zabole dupe za mene. Čim ide? Rekla sam, ako ode odavde, on je sve folirao, on mene ne voli, zabole gube. Znači, ukoliko ode, meni je sve jasno. To njegove ne mogu bez tebe i ovo i ono. Te priče, on sad ode i da kaže da njega ne voli. Ajde, ajde, reci. Te fori, te priče. To kod mene neće proći. Apsolutno. Nema polako, bre, više. Ja idem, ja idem. Ja sam mu rekla, ako me budeš ostavio bilo koje sekunde, ti da odeš. To. Ali to rade slabići, ša, nemoj to da radiš, da si normalno.